odbrana i poslednji dani. Ajde tako recimo da nazovemo našu prvu temu večeras. Ne mislim naravno na odbranu doktorata, za to je već odavno kasno, već na odbranu doktoranda Siniše Malog. Slučaj je, reklo bi se, prilično čist, mislim, sve je jasno, Mali je kriv. Mali je kriv. I baš zato nije dovoljan samo jedan advokat odbrane. Neophodna je čitava advokatska kancelarija. Pa, otprilike, kao u onoj seriji Mali McBeal. Da, rekao sam Mali McBeal. Pa da vidimo ko su advokati. Mislim da je pitanje toga da li ste doktorirali ili niste i kako ste doktorirali više privatna stvar. A što se tiče ostavke, ja mislim da je to individualni čin svakog pojedinca. Da li ćete negde ponuditi ostavku ili ne. Ali svakako sačekat ćemo i da sam ministar se obrati narednih dana. Privatna stvar, individualni čin. Pa ovo zvuči kao onaj film Privatni tigar, individualni zmaj. Ali zanimljiv ugao odbrane. Pa svako bi se složio. To je privatnost, to je, brate, neka intima. Nije ni pristojno turati nos u nečije lične stvari. Recimo, ako neko svom ocu omogući da trguje oružjem i lepo zaradi, to je privatna, odnosno porodična stvar. Isto, porodična stvar, unošenje 200.000 evra iz Kanade. Dobro, šira porodična stvar, jer sa ženine strane je tetka šira porodična. Ili neka lica sa fantomkama sruše čitavu ulicu. Pa to je još individualnija stvar, jer je bilo 30 individua koje su morale individue fantomkama da čuvaju svoju privatnost. Jer kakvo smo društvo postali? Samo se gleda ko šta radi. Samo se toroče. Samo ko lemur i bulje ko šta ruši u srednjoj. Ovolike oči. Ko oni stručnjaci merkati. Samo merkaju. Hajde bre, živite malo. Živite malo. Pa, i za broj tih famoznih nekretnina Siniše Malog u Bugarskoj. Svi dobro znaju da je sve ispod 25 stanova nešto potpuno privatno, intimno, za ličnu upotrebu. Pa zato se i ne pita, nije red. Nije red. I dok se advokatica Mihajlović fokusirala na samu prirodu izvršenog dela, njena koleginica Brnabić odlučila je da ospori kredibilitet suda, dakle, Beogradskog univerziteta. Za mene je ovo politička odluka, neću donositi odluke pod pritiskom. Iskreno mi je žao što je neko na Beogradskom univerzitetu podlegao političkim pritiscima. Ali je to bilo očigledno i bilo očigledno kada je bila ucena da ukoliko se nešto drugačije odluči da će rektorat biti ponovo blokiran. A naravno da je ucena. Beogradski univerzitet je podlegao političkom pritisku onih koji drže sve poluge moći u Srbiji, onih koji odlučuju o svemu u ovoj zemlji, koji se za sve pitaju gospodara života i smrti. Pogađate ona mala s naočarima i onaj lik u onim kratkim gaćama, kako se to zove, bermudama. Jeste, jeste. Izgledaju naivno. Izgledaju naivno baš da se ne bi provalilo koliko nisu naivni. Naravno da nije lako skupiti hrabrost i odupreti se političkom pritisku studentića, ali evo, ugledajmo se svi na javno tužilaštvo. Pogledajmo recimo javnu tužiteljku Zagorku Dolovac. Mislim, pogledajmo. Ako uspemo da je nađemo, ali zamislimo je. Je li podlegla političkom pritisku da se pojavi, da se oglasi povodom bilo koje afere? Nikad ništa, ni da zucne. Pritiskaju, pritiskaju, ali prosto žena ne podleže. U svakom slučaju, mislim da je advokatski tim Siniše Malog sada uhvatio dobar pravac, pa ajmo dalje sa osporavanjem univerziteta. Što bi se reklo ad universitatem? I ovo što nam se dešava od ovih pobunjeničkih akcija na univerzitetu, posebno na tom univerzitetu, su veoma loši znaci. I ukoliko im sada ovo sa ovim obračunom, sa vladom i ministrom finansija prođe olako, gospodo, to je najava mnogo žešćih udara, zapamtite, nemojte to podcjenjivati. Ili će oni vas, ili ćete vi njih, nemojte taj požar podcjenjivati. Mali požar i mala bolest se nikada ne podcjenjuju. Jer ako ih podcjenite, vrlo brzo postaju i velika bolest i veliki požar. Ljudi, lepo kaže gospodin Zukorlić, ili vi, ili oni, nije šala. Beogradski univerzitet sad se osilio, namiriso krv. Daš mu prst, oće celu ruku. Ugrizo malog, sutra će velikog. Taj požar mora da se gasi i zato gasi Beogradski univerzitet, a na njegovo mesto, pa čekaj sad, da li ima neko... E, pa Beše, imate vi, gospodine Zukorliću, neki univerzitet pri ruci?
Pa ne mora ni da je akreditovan, bitno da je internacionalni. Ona i vaš u Novom Pazaru. Ma ne mora ni da je sa građevinskom dozvolom, bitno da ima učionice. Za prvo vreme, pa posle ćemo se snaći. E sad, nije to lako, ne kažem, kabas ti je Beogradski univerzitet, gde ćeš s njim, šta ćeš s njim? Možda ipak prvo krenuti pojedinačno, pa prvo ugasiti rektorku. I cenjena gospođa rektorka, ono što je dozvolila da bude u rektoratu, znamo šta je bilo i prošlo, je tada u stvari podlegala svim tim pritiscima i tada se videlo da radi pod pritiskom i neke stvari dozvoljava da se rade. Prema tome, ona je ta koja treba da ide sa svoje funkcije, a ne gospodin ministar da podnosi ostavku. Jer mi nismo birali gospodina ministra i nikoga zbog toga što je doktor nauka. Nego zbog onoga što je uradio dotle i što radi sad. Pa neka izvoli gospođa, neka podnese ona ostavku. Ovi mladi advokati danas, sve politički korektni, sve na note, sve obilaze kao mačka oko vrele supe. Gospodin Kovačević, advokat stare škole, baš stare, pups stare. Dobro, u penziji, ali može da odbrani. Pravu metu, što si Niša Mali ostavku? Ajde, rektorka ostavku. Ima pravo deda, jer zbog ovakvih političkih odluka Beogradskog univerziteta ljudi i napuštaju zemlju. I to ne samo mladi, pa treba sutra i stari, poput gospodina dede, da počnu da odlaze trbuhom za ispipanim kruhom. Šta ako nam sutra svi stari pobegnu u Nemačku, tamo da budu stari? Ko će da pravi redove u pošti? Ko će da zatvara prozore u autobusu? Leti. I ono najvažnije, ko će da glasa? Sledeći advokat Siniše Malog, gospodin Šarčević, samo da vidim, a eno, tačno, na čelu mu piše da je pripremio dobru odbranu. Postoji gorak ukus da se sve ova priča dobrim delom obojila politikom. Ja ne bi doveo u funkciju ono što Siniša Mali radi kao ministar i ono što on radi kao neki građanin i usavršavanje njegovo kroz akademska zvanja. To su dve odvojene stvari. To dalje ministar odlučuje neko komu je šef da li dobro radi svoj posao kao ministar. Znate, a njegovo je moralno pravo da li će ovo ili će ono. To već ja u to ne ulazim. Znači ja da sam mu šef, ja ga ne bi dao da ostavku i znate posao da radi odlično. Ljudi, odvajajmo, kao đubre, privatno u jednu kantu, funkcija u drugu kantu. I ne samo u ovom primjeru, ovom logikom, vlast bi trebalo i sama da počne da odvaja. Dragan Đilas, privatno ukrao. Boško Obradović, privatno fašista. Marko Bastać, privatno mučio svog ličnog kuma u intimi svog podruma. Dokle god sve to ne utiče na njihov posao, što bismo zagledali u nečiju privatnu kantu? Dakle, da citiram gospodina Šarčevića, ja da sam mu šef, rekao bih, ne da malog. Ušto mi to poznato. Je li to citat? Jeste naveli izvor? Ili to privatno plagirate izjavu vašeg šefa? Pozivamo sada, mir u sudnici, pozivamo sada svedoka odbrane Maju Gojković. Izvolite da čujemo vaše mišljenje o optuženom. Siniša Mali je odličan ministar. Siniša Mali je bio odličan student, to govorim mišljenja profesora ekonomskog fakulteta koji su vam predavali, a nikad vam to nisam privatno ni rekla, da imaju izvrsno mišljenje o vama i vi to pokazujete da niste dobri samo u teoriji, nego dobro radite i ovaj posao, imate svake naše pohvale. Dobar ministar, dobar student, učenik, dobar drug, u vrtiću, dobro dete bio, dobra beba, odlična, peticu dobio, po guzi odmah zaplako. Kasnije, dobar kupac stanova, dobar offshore biznismen, dobar kupac jelki, dobar u raščišćavanju terena noću, dakle, kompletan, dobar čovek. Mnogo dobar lik, mnogo dobar. Majko mu, kako u svemu dobar, samo loš plagijator. Završnu reč imao je, naravno, predsjednik advokatske kancelarije Vučić i kumovi. Žao mi je, Siniše, vidim da ga je to mnogo pogodilo. Šta ću mu ja? Ja sam mu davno savjetovao da to pocepe i da ode da pred svima polaže ponovo i da napiše novi rad, da pozove sve ljude, da vide, da čuju. Ne, ja sam se borio, mnogo sam truda uložio. Evo ti sad. Ali ga iseče advokat. Malo te neko da je tužilac. Mada jeste ga na vreme savjetovao, privatno. Evo ti ga sad. A lepo mu je rekao, pocepaj tu glupost, šta će ti to? Sedi pred svima, napiši novi rad.
Šta te briga? Eno ti Trg Republike koliki je, sad ima mesta za sve. Tvoje samo da sedneš i da pišeš, a publika gleda. Pa, kao performans Marine Abramović. Doktor je prisutan. E, kako bi to lepo bilo. Međutim, ovaj mali neće, pa neće. Kaže, mnogo je uložio u taj rad. Bukvalno uložio. Ali, razumimo i njega. Znate, veže se čovek za plagijat. Pogotovo ako je prvi. Znate kako se kaže? Prvi plagijat zaborava nema. U svakom slučaju, nije ova završna reč baš najsrećnije ispala po optuženog i zato se advokat Vučić ponovo javio za reč. Ne znam da se ljudi u Srbiji sećaju, možda stariji od mene, a to nije lako biti, ali da podsjetim ljudi. Prigovor. Ako smem da primetim, uopšte nije teško biti stariji od gospodina Vučića. Svako ko ima 50 godina stariji od gospodina Vučića. Pa Ivan Bauer je stariji od njega. Pa Boško City je stariji od njega. Pa čak i Neša Klik je stariji od njega. I molim predsjednika da ne obmanjuje sud o svojoj navodnoj dubokoj starosti. Time pokušava da izazove sažaljenje kod porote i da stvori sliku kako je reč o dobroćudnom dekici, kome je neko smanjio penziju. To što je odavno zreo za političku penziju, ne znači da je mator, jer nije. Molim da prigovor uđe u zapisnik, a vi, mladiću, nastavite. Pa znate li ko je bio istraživan, kome je ukidan doktorat, pod upitnikom bio? Pa veliki Danilo Kiš. Dakle, ne, drag... on je bio proglašen da je plagijat, da je knjigu Borisa... Za plagijat je bilo, da je prepisivao... Grobnica za Borisa Davidovića. Jeste. Ne sjeća se grobnica više niko... Grobnica za Borisa Davidovića, ko je njega sjeća... proganjao... Proganjao ga je Draža Marković. Proganjao Draža Jer Marković je u kafani, i partijska u Maderi, struktura... Partijski deputat da ga jure. I oni su ga proganjali. I, dakle, Kiš je napravio političku grešku. A evo i dokaza da predsjednik nije baš toliko star. Jer da jeste, onda bi se sjećao da Kiš nije optuživan za plagiranje doktorata, evo. Nego za knjigu Grobnica za Borisa Davidovića. I, što je još važnije, znao bi da je Kiš na kraju i dokazao da nije bio u pitanju plagijat, za razliku od malog. Koliko god da su Danilo Kiš i Siniša Mali svetlosnim godinama udaljeni jedan od drugog, u jednoj stvari ipak jesu slični. Ni jedan ni drugi nemaju doktorat. Dosta smo slušali svjedoke i advokate. Red je da čujemo i optuženog. Kako se izjašnjavate? A kako mi je? Teško mi je. Mnogo mi je teško zato što sam ceo život naporno radio. Znam koliko sam napora uložio da budem i najbolji đak ili najbolji student. Mnogo sam napora uložio za svoje postdiplomske studije. Jedna magistratura, druga magistratura, doktorat. I onda mi je teško da prihvatim odluke političkih komisija. Prigovor. Jedna magistratura, druga magistratura, kraj rečenice. A molim vas, kakav doktorat, navikavajte se. Dakle, čuli smo od advokatskog tima da je odluka o plagijatu politička. I sam okrivljeni je spominjao političku komisiju. Ali postoji i još nešto politički što niko od sagovornika nije pomenuo. A to je politička odgovornost. Ljudi, to mi je sad hit svuda u svetu. Svaki ministar za koga se utvrdi da je lažirao, da je plagirao, momentalno podnosi ostavku, jer šta će bilo koji vladi ministar koji nešto mulja? Pa kako šta će? Vidi. Toga je možda i kvalifikovalo za mesto u vladi. Lepo mu piše u CV-u. Komunikativan, volim rad u timu, dinamično okruženje, iskusan u muljanju. Dodatne veštine, Word i znanje engleskog. Pa upravo toga kvalifikuje za mesto u našoj vladi. Word manje više, ali pre svega ovo muljanje. Jer zamislite da ne mulja. Pa prosto štrčao bi. Ne bi se uklopio u kolektiv, pravio bi lošu atmosferu u timu i takva vlada sigurno ne bi složno, efikasno i odlučno muljala. Thank you.